jedan. Dobar dan, moje ime je Danica Vučanić, ovo je Jedan na jedan. Danas su ministarka regionalnog razvoja i lokalne samouprave Verica Kalanović i predsednik vlade Vojvodine Bojan Pajtić najavili početak zajedničkog i sinhronizovanog rada Republike Pokrajine, ali i lokalnih samouprava na izgradnji autoputa Novi Sad-Ruma sa tunelom kroz Frušku goru. Ministarka Kalanović je rekla da ovaj projekat zahteva punu sinhronizaciju, odgovornost i posvećenost njegovom ostvarivanju. Tunel kroz Frušku goru je, malo je reći, višegodišnji deo predizbornih obećanja skoro svih političkih partija. Ma koliko taj tunel svi danas prekrstili u istorijski projekat, ostaje pitanje. A kako će na istoriji da sarađuju predstavnici partija koje su objavile da ne mogu da sarađuju jedna sa drugom? Kako će članica predsedništva URS-a kao ministarka da sprovodi projekat sa vladom za koju misli da je bezidejna i sa premijerom čiju ostavku bi njena partija volela da vidi? To je jedno od pitanja za moju gošću, Vericu Kalanović, ministarku vladi Srbije i članicu predsedništva Ujedinjenih regiona Srbije. Dobar dan. Dobar dan. I hvala što ste ovde. Ali ja bih počela od 8. marta. Imam utisak da dugujemo ipak kao žene, ženama, početak emisije koji nije ovo što sam najavila. I kao ženi koja je uspela u poslu, koja je ministarka, po defoltu ste uspešna žena, mislim da možete da odgovorite na ovo pitanje. U kojoj meri uspešne žene, koje zapravo uspeh duguju tome što su se probijale kroz svet muškaraca i igrajući po pravilima koje su nametnuti, pre svega, naročito u poslovima gde se donose odluke, kao što je politika, ili u poslovima gde se, kao što je biznis, vrti ogroman novac. U kojoj meri u trenutku tog uspeha, zapravo pokušavajući sve vreme zadovoljite te kriterijume koje, kažem, nisu nametnute od žena nego od drugog pola, zaboravljate ili zaboravljamo na one koji ostaju da budu samo deo kvota? Pa znate, na tako dugačko pitanje ja ću vrlo jednostavno da odgovorim. Znate, kad žena živi u braku na neki način potiskivana i kad želi da kaže kako joj je, ona kaže samo moja duša zna. Da. Samo naša duša zna kako je boriti se u svetu u kome dominiraju muškarci. Kad pogledate kako to izgleda u osnovnoj školi, u srednjoj školi, na fakultetu, kako to izgleda na stručnim skupovima, vi tu vidite jedan potpuni egal. Ženi i muškarci su tu ravnopravni, pa kad bi napravili neku statistiku u Srbiji, rekli koji su to najbolji đaci, mi bismo videli da tu žene i te kako dominiraju preko 50%. Ali u tom svetu gde su odluke, gde su pare, gde je moć, gde je adrenalin, tu samo duša žene zna kako je probiti se. Priznajem, ja sam ušla u taj svet i ja nisam ni ta kvota, ni neko ko bi trebao da priča o ugnjetavanju i ja ne pričam o ugnjetavanju. Ali da li je to greška? Ali da li je to greška? Upravo sam na to ciljala. Da se zaboravljaju žene, a veliki je procenat ugnjetavanih, obespravljenih. Jeste, moramo da im pomognemo i da im dajemo podršku. I moramo da se borimo, ako ni na koji drugi način, onda kvotama. I da kažemo, mora trećina da bude poslanika, žena poslanika, mora da bude toliko žena u vladi. Jer na drugi način nećemo se izboriti za to mesto. Uvek ćemo da budemo one koje samo njihova duša mora da zna kako su prošle kroz leto. Jer poenta je da ste vi incident, a ne... To je poenta. Nažalost, mi moramo da budemo pojava, a ne incidenti. Mi moramo da budemo neko ko je potpuno ravnopravan u toj opštoj, oštroj utakmici i zaista kvalitetima, znanjem, pameću, vrednoćom i svim onim što karakteriše jedan uspeh, treba da izađemo na crtu s muškarcima, a ne da mi trčimo trku na 100 metara tako što pustimo nekog da trči 20 metara kraću relaciju zato što je muškarac. Koliko je žena bilo danas na ovom sastanku gde ste sedeli vi, premijer, lideri lokalnih samouprava u Novom Sadu? Pa reći ću vam tačno, bilo je 6 malih buketa i jedan veliki, od nas 30-ak. Dobili smo, šest buketa dobili smo cveće, dobili smo cveće, ja jedan veći, a mojih 4 moje koleginice i još 2 gospodina Pajtića, znači bilo nas 6. Ali je poenta da ste vi na tom sastanku bili žena koja odlučuje ili jedina? Pa ja sam na tom sastanku bila incident. Vi ste incident, da. Da, pa da, ja sam bila na tom sastanku neko ko inicirao sastanak i sedela sam sa gospodinom Pajtićem i nas dvoje smo vodili sastanak.
I svi ostali su bili lideri lokalnih samouprava, muškarci, je li tako? Tako je. Jer to slika Srbije u stvari. Jeste, to je upravo slika Srbije, da ima malo žena, da one moraju žestoko da se izbore za svoj položaj, ali ipak i to je proces. I neke stvari se menjaju. Danas nikom nije bilo neobično što sam ja sedela sa gospodinom Pajtićem i vodila sastanak, a to je već uspeh. A da li je neobično da ste sedeli sa Pajtićem, za koga ste rekli da vodi bezidejnu vladu, da radite na projektu koji podrazumeva istorijski kontekst, kako ste to definisali danas? Uopšte nije neobično. Da bismo napravili uspeh i da bismo jednu ideju pretvorili u delo, a vi ste najavili ovo kao projekat koji je decenijama najavljen u predizbornim obećanjima, mi to moramo da radimo zajedno. Znači, tu nema govora da to možda radi Republika sama ili pokrajina sama. I ako to ne budemo radili zajedno, nećemo moći to da uradimo. A moramo svi da imamo uspeh. Moramo da imamo i zbog građana kojima to obećavamo i zbog nekog budućeg poverenja koje moramo da uspostavimo. Ali koja vrsta poverenja postoji između vas kao ministarke u republičkoj vladi i premijera Pajtića ili pokrajinske vlade ako vaše partije, ako vaša partija ne želi njegovu partiju da vidi na vlast? Da vam kažem, ja nikako ne želim sa pokrajinskom vladom da sarađujem tako što ću da zaključam moju kancelariju u kojoj oni ne smiju da uđu, niti očekujem da će oni da zaključuju njihovu. Na ovakvim projektima mi pokazujemo da mi ovde nismo predstavnici partija. Mi smo ovde državni funkcioneri koji neke stvari moraju da rade zajedno. Ali kada ja vama verujem, kada kažete da su oni bezidejni i da podržavate SNS i kao što je Dinkić danas rekao da bi Vojvodina trebalo imati vanredne izbore, dakle, da li vam tada verujem kao liderki, jednoj od liderki URS-a ili lidera URS-a, ili vam verujem sada kada kažete moramo to da stavimo u stranu? Ali mogu ja na pitanje da odgovorim pitanjem? Ali nisam sigurna da sam ja adresa za odgovor. Ne, ja ću da postavim ovakvu dilemu. Da li smo mi rekli mi želimo pokrajinske izbore zbog toga što hoćemo promenimo DS? Nismo. Mi smo rekli mi želimo pokrajinske izbore jer su ovi koji su bili prethodne nedelje pokazali jednu indikaciju da građani ne žele da Demokratska stranka ima apsolutnu vlast u Vojvodini. I da građani žele... Mislite na ova tri mesta? Tako je, na ta tri mesta. Pa ste vi sigurni, ali Demokratska stranka tu i nije imala poslanika. Jeste, ali se prosto pokazalo da Demokratska stranka sa svim svojim resursima nije napravila rezultat ni na jednom mestu. Oni tvrde baš suprotno da su baš zadovoljni tim rezultatima, pogotovo u Srbobranu gde su ušli u drugi krug što prethodno nisu. Da vam kažem, sve stranke, ako hoćete čujete na kraju izbora, kažu mi smo super zadovoljni. Ne mogu oni da budu zadovoljni da nisu napravili ni jednog pobednika u tri mesta. Ali s druge strane, ja mislim da kad imate onu unutrašnju kontrolu i reviziju, nemate apsolutnu vlast, niti u Republici, niti u pokrajini, niti na lokalu, da je to mnogo bolje za građane. Pa ako biste mene pitali da ja imam neku apsolutnu vlast, da li bi ja nešto menjala među svojim ljudima u svojoj politici? A ste to objasnili svojim koalicijnim partnerima iz SNS-a, na primjer? Ja mislim da i oni na isti način reaguju. I oni isto kažu, ajde malo da promešamo karte. Ajde da uđemo u neku vladu gde nećemo da imamo potpuno jednopartijski sistem. A ste sigurni ovo što... Da, ja nisam tumač ničijih reči, ali ja sam sigurna da i oni žele najbolje Vojvodini. A najbolje za Vojvodinu je da imamo jedno zdravo takmičenje. Prosto, Vojvodina u ovom trenutku je region koji zaostaje i mi ne možemo da žmurimo pred tom činjenicom. Dobro, ali koja je recimo vaša odgovornost kao regionalne ministarke koja upravlja regionima i lokalnom samoupravom zadužene za to zaostajanje? O kom govorite? Evo koja je moja odgovornost. Moja je odgovornost utoliko što ja moram neprekidno da ih podsećam na to da oni moraju da rade malo drugčije. Da oni moraju da imaju ideje. Oni su bliže problemima nego u drugim delovima Srbije. Dobro, ali se postavlja pitanje ingerencije. Ali se postavlja pitanje ingerencije. Ali postoje te ingerencije na koje ih ja stalno podsećam. Ako ste vi onaj stepen vlasti koji je bliži građanima, a pokrajina je bliže građanima nego što je Republika, recimo, jugu Srbije, i ako oni manje vide te probleme i ne izlaze sa rešenjima za rešavanje tih problema, onda vi kažete, čekajte, što ste vi bezidejni? Jel smete da dozvolite da zaostajete u razvoju? Ne, razumem, ali na koje, vi ste, recimo, vaša partija se zaraže za regionalizaciju, za regionalni razvoj, i to vam je bio na kraju krajeva i predizborni program. Ali kako biste definisali trenutnu poziciju, recimo, vlade Vojvodine, počev od odluke Ustavnog suda, pa još nije rešeno šta će biti sa statutom, počev od ovoga što, ja sad koristim njihove argumente, dakle, argumente vlade Vojvodine. Nismo obavešteni o Aldahri, nismo obavešteni o korporativizaciji EPS-a svoje vremeno kada je bila tema,
pa nisu bili obavešteni, ne znam, o neko, pa budžet od 7%, pa tako dalje. Da li je to prostor u kome oni mogu kreativno i idejno da se razmašu i da rade onako kako vi mislite da bi trebalo da rade? Pa da li vi hoćete da mi kažete da oni spadaju onu neobaveštenu partiju? Ne. Pa ja upravo hoću, ja upravo postavljam argumente... Da Demokratsku stranku i vladu pokrajine, da podignem na taj nivo, da je ona kao Žiška, da u trenutku kad joj se da ideja i kaže evo investitora koji dolazi ovde da 300.000 hektara aktivira, da one kombinate koje vi niste videli da vam propadaju za parloženi, možemo da stavimo u funkciju, oni kažu dajte da radimo zajedno, dajte molim vas da stavimo sve na sto, da vidimo da tu može nešto se poboljša. A čekajte, a koji prostor imaju ako svi tražite sad vanredne izbore i kažete da su bezidejni, da Pajtić treba da ode, vaš lider je danas u novostima govorio Beograd i Vojvodina bi trebalo da imaju vanredne izbore. Da, trebali bi da imaju vanredne izbore, ali mi smo rekli, ne može Demokratska stranka da vlada. Mi smo rekli, ajde da proverimo kako vi to vladate, da su vam građani zadovoljni. Iz koje tačke vi tražite da proverite kako vlada Demokratska stranka s obzirom na činjenicu da recimo građani i građanke Vojvodina na izborima nisu prepoznali idejnost URS-a u Vojvodini, ali ni u Beogradu? Zato mi nismo ni pokrenuli peticiju. Mi nismo parlamentarna stranka u Vojvodini. To su radili neki koji su građani prepoznali kao one kojima mogu da daju poverenje. Ali smo rekli, u redu je, u Vojvodini moramo da imamo internu reviziju onoga što se radi, jer nije dobro da jedna stranka apsolutno vlada, jer time što apsolutno vlada pokazuje da u ovom trenutku Vojvodina zaostaje u razvoju. A šta znači apsolutna vlast ako ste osvojili toliko mandata? Mislim, šta to znači? Osvojili su 50 i nešto mandata, napravili koaliciju i vladu. A to znači da ste sad na tri izborna mesta pokazali da niste baš tako superiorni kao što ste to pokazivalo prethodnom periodu. Nisu ni bili na ta tri izborna mesta, ali sad se vrtimo u krug. Ali zašto je recimo za URS važno, ili kako da kažem, zašto je vaš stav da ne treba da bude republičkih izbora, jer bi se zaustavili, i vi ste o tome govorili, investicije, ne znam, zaustavio bi se život na ne znam koliko meseci, ali to isto ne mislite za Beograd i za Vojvodinu? Prvo, uopšte nisu uporedive stvari. Izbori u Beogradu i izbori na republičkom nivou apsolutno nisu isti nivo razmišljanja. Jer Čekajte, upravo ste pokazali drugačije. Koristeći argument iz Srbobrana, vi branite stav svoje partije da ne treba Demokratska stranka, da se promenilo javno mišljenje. Vi pogrešno govorite. Mi kažemo promenilo se javno mišljenje u Vojvodini na tri izborne jedinice. A zaustavljanje određenih tokova, ako su parlamentarni izbori u pitanju, ako su lokalni u Beogradu, su potpuno različite stvari. U trenutku kad se raspišu parlamentarni izbori, centralna vlast se pasivizira i odluke koje se donose na nivou centralne vlasti koje se tiču i privrede i građana Srbije bukvalno parališu život nekoliko meseci. Ne možete da kažete da je to slučaj ni u pokrajini, a niti zbog samog sistema funkcionisanja vlasti. Da, e sad, da li postoji bilo kakav koalicioni dogovor, kada je reč o vladi Republike Srbije, o tome da se uvede prinudna uprava, da se izdejstvuje faktički prinudna uprava u gradu Beogradu? Pošto sam ja zadužena za uvođenje prinudnih uprava, tu postoje potpuno definisane procedure. Nema toliko iz republičke procedura vlasti da hoće ili neće. Procedura jeste deo ovog pitanja. Znači, ako ne bude do 28. sednice... Ako ne može da se skupi većina i da se zakaže skupština, uvode se privremene mere. Ali da li je to tendencija? Da li je to politička tendencija? To ja, nažalost, također ne mogu da vam kažem, jer ni u Beogradu URS nije prešao cenzus. Razumem, ali u Beogradu sede vaši partneri koji sede sa vama u vladi Srbije. Ja ne mogu da utičem na to da li će da se napravi većina ili neće da se napravi većina. To mogu da utiču Socijalistička partija i PUPS. Ako oni u određenom trenutku uskrate većinu Demokratskoj stranci, kad se izgubi većina, uvode se privremene mere na lokalnom nivou i gde se ne isti. A da li biste rekli da je Beograd blizu toga ili da je daleko od toga? Pratite situaciju sigurno kao zainteresovan resorni ministar. Pa ja ne mogu da kažem da li je blizu ili daleko od privremenih mera, ali mogu da kažem da Beograd lošije funkcioniše nego u prošloj vladavini mandata gospodina Đilasa, jer ja privremeno živim u Beogradu, ja sam iz Trstenika, ali ovde radim i živim u Beogradu. Ali to politički argument ili realna ocena? Ne, to je realna ocena i to mogu da vam kažem slušajući moje članove porodice, moju decu koja se voze autobusom i kažu da lošije funkcioniše Bus Plus nego u prethodnom periodu. Ja sama
se mnogo lošije grejem u kući zbog toga što mi grejanje lošije funkcioniše. Ja sama kad se vraćam uveče, jedan jedini sneg je pao, jedva sam se probijala 10 dana do kuće. Čekajte, da li je to pitanje toga da Đilas ne radi dobro ili je možda pitanje toga da smo dublje zaronili u ekonomsku krizu nego što smo bili prošle godine? Pa ne bih ja rekla da je čišćenje snega vezano za ekonomsku krizu, niti da je bus plus vezan za... Pa govorilo se tada o gumama, gorivu, lošim onim, kako se zove, čistačima i tako dalje. Ne mogu ipak da verujem. Tada za Beograd. Ne mogu ipak da verujem da se u roku od godinu dana da su se pocepale sve gume i pokidali svi uređaji. Mislim da je to lošija organizacija, da javna preduzeća lošije funkcionišu nego u prošlom godinu. I to mislite da je za sve Đilas odgovoran i da je to posljedica nerada Đilasa, a ne posljedica okolnosti? Mislim da je lošije funkcionisanje gradske vlasti. I kad govorim o gradskoj vlasti, ja naravno kažem gradonačelnik i njegovi saradnici zbog toga što je to prosto prirodno. Dakle, ne postoji nikakav dogovor u vladajućoj većini o tome da se uvede, da se ide ka prinudnoj upravi u Beogradu ili ka vanrednim izborima za sada? Ja to ne vidim kao resorni ministar, niti se na centralnom nivou... A kao članica predsjedništva, kao drugi čovek partije, ili da kažem druga žena partije, da li to vidite? Vaša partija koja je deo vladajuće koalicije? Naša partija ne učestvuje u tome, jer mi nismo u vlasti, mi nemamo odbornike. A u vladi se ne razgovara o tome da li ćemo da uskratimo većinu u Beogradu ili, ne znam, u Somboru. Prosto su to stvari koje idu na drugom nivou. Ja lično mislim da je to na nivou gradskih odbora SNS-a, SPS-a i PUPS-a. Da. IDS-a, naravno. Kako ste vi saznali za ideju rekonstrukcije vlade? Jer o tome je bilo reči na nekom sastanku oficijalnom u vladi ili ste i vi na RTS-u saznali, kao što je Velja Ilić priznao da je saznala na RTS-u? Nema šta da priznam. Ja sam saznala to na RTS-u, ali me to nije iznenadilo zbog toga što mi zaista imamo obavezu da podnosimo izveštaje o svom radu i kad se meri vaš rad, vi negde očekujete da neko ko čitate izveštaje kaže čekajte, ovi rade dobro, ovi rade loše, jer bilo bi glupo da mi podnosimo izveštaje, a da nemamo nikakav odgovor na te naše izveštaje. A kako ste se osjećali kad ste videli vicepremijera koji najavljuje rekonstrukciju vlade, izbore, izveštaje i tako dalje? Ja sam rekla, smenjuje veterinare i fitosanitarne inspektore. Što se tiče članica vlade. Što se tiče rekonstrukcije, ja sam rekla svaka čast. Jer onaj ko bude izabran jednog datuma ne može 4 godine da čeka da mu prođe taj mandat i da niko ne može kaže čekaj šta ti radiš, jel ti radiš u skladu sa koalicijalnim sporazumom i dinamikom koju smo mi predvideli i to očekujem da pitaju i mene i to očekujem da pitaju sve moje kolege. Za mene je to potpuno normalno. Da lider najveće partije koji je vicepremijer izađe i sve saopšti šta ima koalicijalnim partnerima preko televizora. On je to saopštio na televiziji, ali mi kao koalicioni partneri znamo da moramo da podnosimo izveštaje o radu ministara za one oblasti za koje smo zaduženi. I da budem iskrena, ja bih se uvredila kad bih znala da te izveštaje koje ja podnosim i koje ja objavljujem, niko u vladi ni ne pogleda. To znači da nikog nije briga šta se u ovom trenutku radi u regionalnom razvoju. Za URS i rekonstrukcija vlade da se potpuno jasno s kriterijumima kaže čekajte, mi smo se dogovorili, vi se sećate da smo mi potpisali jedan ozbiljan programski dokument pri formiranju ove vlade. Ja sam i učestvovala u njegovu izradi, znam da smo na nekih 20-30 stranica napravili šta je to šta ćemo da radimo i u kom periodu ćemo to da radimo. I za mene je najnormalnije da u rekonstrukciji mi kažemo čekajte da vidimo šta smo mi uradili u oblasti ukidanja agencija, koliko smo ukinuli, 8, zašto nismo ukinuli više kad smo se dogovorili ili koji su efekti ovog posla. Ili, na primjer, šta ste uradili u postupku, recimo, poštovanja zakona i departizacije? Vi ste sigurno videli, kao što smo svi građani i građanke videli, onu listu od 140 i nešto što je objavila Transparentno Srbije zaposlenih mimo zakona. 22 je u Ministarstvu ekonomije i nekoliko kod vas. Govorimo o državnim službenicima u ministarstvima na različitim pozicijama. Ja imam tu negde taj spisak koji je Blic objavio i koji se nalazi na sajtu Transparentnosti. Ali to znači da je vaša vlada 140 puta prekršila zakon. Samo na bazi zapošljavanja. Ne, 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 ne radi se, ne radi se o tome. Nije to, to ne izgleda baš tako. A kako izgleda? Evo kako izgleda. Mi smo u procesu usvajanja sistematizacija.
svaka vlada malo reorganizuje rad ministarstva. Pa moje ministarstvo je nastalo iz Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja, iz bivšeg NIP-a, iz Ministarstva za lokalnu samoupravu. U periodu dok vi imate usaglašavanje sistematizacije, određen broj ljudi vam tu radi. To je ono što je objavila transparentnost. To nesaglasje. Da li danas ti ljudi kod mene rade bez... To što ste rekli, prekršili su zakon. Ne, zato što mi je usvojena... Ne, nisam rekla da su oni, nego vlada Srbije koja ih je zaposlila. Zato što mi je usvojena sistematizacija. Prema toj sistematizaciji planiram broj ljudi. U tom periodu, dok to prođe vladu, vi morate da radite, da funkcionišete. E sad, Dinkić je danas u intervju u Novostima rekao da u vladi jedni vuku, drugi statiraju. U odnosu na one koji vuku. U odnosu na one koji vuku. To ne znači da oni stoje. Nego, ali se sporije kreću u odnosu na one koji jure kao sitom. A ko su za vas statisti u vladi? Pa da vam kažem, bilo bi nepošteno kad bi ja sad rekla za mene je statista taj ministar. Ali vi vučete ili ste statista? Ja mislim da vučem kola koja su jako teške i da se kreću solidnom brzinom. A šta URS vuče? Jasno mi je, potpuno jasno, Dačić vuče... Kosovo i dijalog i tako dalje. Vučić vuče, ne znam, evropske integracije. Ali šta URS vuče? Šta mi treba da prepoznamo da URS vuče s obzirom na zaista katastrofalno stanje koje imamo u ekonomiji? Počevo od nezaposlenosti, duga, kako funkcionišu preduzeća i tako dalje. Pa evo reći ću vam, recimo, šta vuče Dinkić, šta vučem ja, u dve rečenice, bez EPP-a. Bez toga da kažem, ajde ja sad malo da hvalim URS. Pa ne, ne morate, ja imam recimo statistike da smo se mi zadužili za 6 meseci, odnosno ova vlada... Čitate message box Demokratske stranke. Uopšte mi čitam message, nego statistike koje je objavio EZIT. Zadužili smo se da vraćamo dugove pod povoljnim uslovima nego što smo se zadužili. I ajte da vidimo kakav je progres zaduživanja. Za ono što smo se u prethodne 4 godine zaduživali ovako strmom linijom i pod nepovoljnim uslovima, mi sad moramo da se zadužujemo novim kreditima, da vraćamo stare. Da li je to povećanje duga ili su to nova zaduživanja da bismo vraćali nepovoljnije kredite? To morate da raščistite. Po ekonomistima je to povećanje duga. To nije povećanje. Za 6 meseci je koliko se Cvetković zadužio za 4 godine. Apsolutno nije. Pola od Cvetkovićevog zaduženja za 4 godine. Apsolutno nije to ta statistika, nego se kaže... Sad imamo toliko i toliko povećanje duga, a ne kažemo toliko i toliko smo se razdužili. Da se vratimo na ono šta URS vuče u ovom trenutku, zašto ja smatram da URS vuče. Da li se sećate kad je neko usvojio budžet 1. novembra? Ali čekajte, da li mi treba sada da aplaudiramo? Ne. Zato što je neko poštovao zakon, ustav i ostalo? Ne. Ali da li znate koliko je taj neko morao da trči, da uvede budžet da bi ga usvojio 1. novembra, ako ga je neko usvajao 28. decembra u 12 sati uveča? Pa to je kao kad bih ja rekla, znate kako mi je teško da radim svakog dana emisiju, pa to mi je posao. Ali kad govorite o onima koji idu sporo, klimavo, to znači da bi oni to uradili 28. decembra. Ovo je nešto što vi radite u okviru svojih nadležnosti, naravno, ali radite brzo, dinamično. Dajte da nešto završimo danas, da ne ostavljamo za sutra. E to karakteriše nas. Da li je ta spremnost da se uđe u rekonstrukciju vlade zapravo na neki način, kada je reč o URS-u, jer Dinkić je spreman o tome da razgovara, koliko sam razumela iz ovog današnjeg intervjua, ali... U kojoj meri je to manifestacija užasavanja od izbora, eventualnih vanrednih? Uopšte to nije užasavanje od izbora. Rekonstrukcija vlade je bezbolnije rešenje. Izbori su krajnje rešenje. Da li mi ne ispunjavamo one ciljeve oko kojih smo se dogovorili? Ako ne ispunjavamo, ajmo na izbore. Ako možemo brže da dođemo do onih ciljeva, pa vidimo da smo se možda negde malo prešli pri izboru kadrovskih rešenja, bilo da su ministri, državni sekretari, pomoćnici i niži nivoj, ajde njih da promenimo i da uradimo nešto dobro za našu zemlju. Ja i dalje mislim da je za našu zemlju dobro da na izbore ide na svake 4 godine. Ne bojim se ja izbora, jer svaki put kad su govore, a URS se boji izbora, mi smo izašli sami i opet ostvarili rezultat da smo ušli u novu vladu i opet zauzeli neke. Ali ne u Beogradu i Vojvodinu. Ali u Beogradu i Vojvodini nismo. Pa šta to govori? To govori da ovaj posao kojim se ja bavim oko regionalizacije i stvaranja jednih šansi više
tišti one dole na jugu Srbije koji su, kako moj sin kaže, u kanalu uz puno užasavanje te reči, više tišti njih i oni upravo smatraju da mi moramo nešto da uradimo za njih. E sad, imamo još dva, nažalost, još dva minuta do kraja emisije. Pre dva dana gospodin Pastor je u intervju u Dnevniku, juče Bojan Pajtić je ovde gostovao i rekao je ocenu koja je slična Pastorovoj o sumornoj atmosferi u zemlji. Oni su pominjali uglavnom u opisu ono što se dešava u Vojvodini, počevo te tuče u Srbobranu tokom izbornog, odnosno predizborne tišine, počevo od sukoba u gradu oko ćirilice i latinice, bilo je i pucnjava po Novom Sadu do duše nekoliko ispred škole, ali su govorili, Pastor je rekao da je atmosfera u zemlji sumorna i da bi trebalo raditi na promeni klime. Kakav je vaš utisak o društvenoj klimi? Katastrofa je da političari budu stravični pesimisti. Jer ako je neko ko je na čelu zemlje, ko kreira politiku, ko vodi ljude, taj kome non stop kiša, hladno, magla, koji ne vidi nikakav izlaz iz tunela, nego kaže, ajde mladi, neka idu van zemlja, mi ostali da čekamo kad ćemo da umremo uz neku socijalnu pomoć, onda nam zemlja zaista izgleda sumorno. Ja sam optimista. Ja sve vreme tražim rešenje i kažem, ako postoji jedan zračak u tunelu, ja ću da idem ka tom zračku. I mislim da političari imaju jednu dodatnu odgovornost da traže taj sunčevi zračak koji će da povede iz jedne sumorne atmosfere. Odakle smo pošli? Iz sumorne atmosfere. Kakva nam je situacija u zemlji? Teška. Ima li izlaza? Ima. Dajte da tražimo te izlaze, a ne da govorimo jao kako je sve propalo. Evo ovaj loš primer, evo ovaj loš primer. 20% zaposlenih i mladi, među kojima su ljudi koje mi znamo, 36% je nezaposlenih u mladi. Pa ja ne znam. Ima izlaza. Evo izlaza, recimo, da napravimo IT park sa Aldahrom, sa ne Aldahrom, nego Mubadalom u Beogradu i Novom Sadu. Moj optimizam, recimo, pre neki dan je u Novom Sadu bio kad sam na tehničkom fakultetu videla iz IT tehnologije firme koja zapošljava 600 mladih ljudi koji žive sa velikim platama u Novom Sadu. To je optimizam. Hvala. Hvala što ste bili gošće emisije 1 na 1. Bila ovo emisija 1 na 1. Ostanite i dalje sa nama. Prijatno. Hvala.